program zbog važnog obaveštenja. Medved koji je pobegao iz zoološkog vrta je opasan i naoružan. Mole se građani da do daljnjeg ne napuštaju svoje domove. Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. stvarno nismo normalne. Kažem čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. stvarno nismo normalne. Kažem hej čko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s futricom, eksero, to je zlo. Nije zlo, Jeste jebeni hardcore, ja bi da se uzmemo, ti bi da uzmemo. Kažem hej čko, zašto uvek mora to, zašto uvek alkohol s futricom, eksero, to je zlo. nije zlo. Jeste jebao tek se, vi nikada niste sve, studečke beogradske, hej, čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, ma stvarno niste normalne. stvarno nismo normalne. Čke beogradske, totalno poludele, sve bi malo rakije, eksere il THC. Stvarno niste normalne, Stvarno nismo normalne, stvarno niste normalne. stvarno nismo normalne.